Simona, sjajne igre. Pokazali smo da imamo jako dobru ekipu, druga pobjeda za redom. Evo, molite za komentar utakmice. Da, pa ekipa Svilajnca nam je nepoznat protivnik, zaista. To je ekipa koja je ispala iz Super lige prošle sezone, tako da nismo imali prilike da se susrećemo sa njima. U početku smo imali problema, gubile smo prvih desetak minuta. Trebalo nam je vremena dok se prilagodimo ekipi i mislim da je neki kvalitet i iskustvo možda pre svega presudilo u ovom meču. Ušli smo u seriju utakmice, igramo sreda, subota, zaista jedan naporan tempo. Sad u subotu nam dolazi ekipa junior iz Beograda, ekipa koja ima u sastavu tri reprezentativke, zaista kandidat za vrh tabele. I očekujemo jednu tešku utakmicu, mnogo težu mogu da kažem od ove, tako da nadam se da ćemo imati podršku publike u subotu ako možemo da ostvarimo još jednu pobedu. Ove dve pobede na startu sezone daju nam vetar u leđa za dobre rezultate, međutim moramo da ostanemo prizemne i da nastavimo timski da igramo. Stekao sam utisak da je ekipa naša, naravno ekipa jako fizički spremna, što je naravno i odlučilo kasnije da smo napravili veliku razliku u finišu utakmice. Da, pa igramo jedan brz rukomet, gledamo da koristimo krilne igrače koji vuku kontre, to je naša prednost i nadamo se da ćemo to koristiti i do kraja sezone. Zaista dobro smo radili, dobro smo se spremale, tako da možda fizička spremnost u ovoj ligi bude i jedan od faktora koji će uticati na krajnji rezultat.